Dobar dan. Gledate Glas života. Naš današnji gost je mladi gospodin Nenad Maverik Popović, sa kojim pričamo o zavisnosti od kockanja. Kako je on zapravo upao u to? Šta mu se dešavalo pre nego što je krenuo tim putem? Kako je toga postao svestan? Kako je izašao iz toga i kako njegov život izgleda sada iz perspektive jednog oslobođenog čoveka od zavisnosti? Nenade, dobar dan. Dobar dan. Ja bih počela sa ovim Maverik. Nenad Maverik Popović. Šta je to Maverik, osim što je tvoj nadimak, ali šta to znači? Pa Maverik, po definiciji, je neko ko ide protiv društvenih normi, znači protiv tih nekih društvenih ideologija i koji traži neki svoj put, svoj način za realizaciju dosta stvari i koji je dosta etiketiran od strane drugih, baš zbog tog načina, jer ne prihvata sve, već postavlja pitanja na sve što mu je dato ili sve što je čuje, sve što vidi i pokuša da dođe do mnogo dubljih istraživanja nekih stvari, nego samo da prihvati zdravo za gotovo neku informaciju. Si to ti sada neko ko postavlja pitanja na sve, da kažemo, društvene norme koje nam se nude, ili si to bio pre nego što si ušao u da kažemo, taj krug kocki? Ne, pre bih rekao da sam se uklopio u taj nadimak, ako ga povezujem jedino sa Top Gunom, ko je taj karakter, uloga, ego. Sada sam više definicija te reči. Znači, neko ko na sve postavlja pitanja, što opet, kažem, stvara dosta kontraverzija, jer ljudi ne vole da ih neko stavlja u ispitivačku stolicu i očekuju da im informacija bude zdravo za gotova. A pošto ja volim da dođem do srži zašto nešto, šta, kako, e onda me više intrigira šta još mogu da naučim i da istražim da li je neka informacija zapravo tačna ili je samo nečije mišljenje, da li je objektivna realnost ili lična realnost. I onda s time pokušam da zaista dođem do nekih dubljih tačaka, a to danas, koliko smo videli, nije najbolje prihvaćeno u društvu, tako da... Nenade, kocka je jedna velika zavisnost i da kažemo jako opasna. Ti si pre emisije rekao da svaka zavisnost je opasna, ali nekako za kockanje najređe čovek primeti da je ovisnik. Mene zanima tvoj život pre kocke. Ko si zapravo ti? Jer negde svi mislimo, evo i ljudi koji su možda u tome, a nisu svesni, možda i roditelji, čija deca su, da kažemo, na tom putu, mislimo da postoji neki uvod u to, da su to neki obeleženi ljudi pre toga. Ko si ti bio pre nego što je ušao u kocku? Pa moguće, mislim, čitav moj život i u školi, ja sam uvek postavljao pitanja, zapitkivao, ali uvek sam dobio odgovore, previše pitaš, mnogo filozofiraš, i onda kroz sve to čovjek prolazi u smislu da nije prihvaćen, nije saslušan, i samim tim ga vodi u neki put zbunjenosti gde ona ta pitanja ne dobije odgovore, već mu se postavljaju te neke norme, šta je očekivano od njega, uradi ovo, uradi ono, zašto, zato što sam ti rekao, u školi zato što moraš, i onda sve to vuče neku vrstu konfuzije zašto radimo nešto, da li smo roboti ili nismo. I onda sve to što se nekako manifestira u čoveku, to jest u meni u tom trenutku, zbunjenost vuče na nekih drugih načina isceljavanja, potražnje sebe i naravno generalno u tim trenucima poroci generalno počinju da se zbivaju i čovjek traži da pronalazi sebe u poroku nekom. E sad kad to si, za kad mene... si ušao? Koliko si imao godina kad si ušao u kraj? Bio sam kod druga kod? Polovina prve godine fakulteta, znači 18 godina. Ti si iz Beograda? Ja sam rođen u Beogradu, tako je. I odlaziš u inostranstvo? Sa 4 godine odlazim jer su moji roditelji otišli tamo da rade. I gde? U Londonu. I tamo završavam svo školovanje, idem na fakultet na severu Engleske, u Bradfordu. I, kažem, prva godina fakulteta, krenuo sam to druženje, fakultetski život. I bilo je super, ali nekako si ni u tome nisam najbolje pronašao. Kreće nam drugi semestar i tad kreće ta ulazak u tu kocku. To je bilo nešto zaista na nekom najosnovnijem nivou. Čak, ti si znači dete, da kažemo, iz fine kuće. Znači, živao si u Engleskoj. Prva godina fakulteta je početak svega.
Dobro, sad mi neko rekli, možemo se, ali to ima veze sa materijalnom sigurnošću? Ja se tako kreći ili apsolutno nema veze? Pa, može da se počne i sa malo. Pa moguće, moguće da sve to povezano. Kažem, zaista sam iz porodice, imao sam većinski sve što sam poželao kao dete i tu ne krim nikoga, čak s jedne strane sam bio, super mi je da donekle bilo, ali nekako... Šta donekle? Šta to znači donekle? Pa super je bilo, ali kao da sam i u tim trenucima tražio nešto materijalno da sebe ispunim s nekom srećom. I onda ta mogućnost je doprinela da samo gomilam i gomilam neke materijalne stvari koje su često se završavale slomljene, pokvarene i samim tim ukazuje na neki način sad kad gledam, reflektujem, da me to iz tog razloga nije ispunjavalo. I onda samim tim nije ni bilo ni jedna ta stvar istrajna. Da. I onda, tako da, da kažem, krećem u tu neku, da tražim sebe i krenem. No, kako si došao do... Ja obožavam sport. Znači, obožavam da igram sport, trenirao sam 15 godina košarku i... I sportista, znači 15 godina košarka. Da, i onda tako čovjek traži sebe i nađe afinitet prema kocki, kocka jednako sport i samim tim ta zavisnost... Kocka jednako sport. Pa, kockanje, kladionica sportska, to je bio moj porok i onda, na što se sportski... Je li to isto varka? Rekao si ti si ljubitelj sporta. Je li to isto varka da neko kao iz ljubavi prema sportu krene možda tako? Kladionice se sada predstavljaju kao mesto fantastične zabave. Apsolutno da. Mislim, tu ima toliko manipulacije u tom svetu marketinga njihovom. I ako uzmemo sve moguće firme alkohola, kocke, duvane i tako dalje, svi se oni kriju iza jedne prazne subjektivne reči, a to je odgovornost. Pušite se odgovorno, pijte odgovorno, kockajte se odgovorno. Ali odgovornost, ako čovjek ne poznaje sebe, ne zna kako da se ponaša odgovorno i samim tim to je taj put koji ga vodi u taj pakao. Da. I onda, krenuo sam ljubav prema sportu, samim tim ti gledaš svaku utakmicu i malo te zaintrigira da probaš da se okusiš da li možeš da zaradiš. Si bio u takvom društvu? Da li si bio okružen ljudima koji kocka? Ne. Znači, niko iz mog društva se nije kockao. Povremeno neki poker, ali niko nije bio u tim porocima. I onda, ja sam bio taj uljez. I kreće ta priča. Ja volim da gledam sport. U početku su to bili svi mogući sportovi. Koje samo kreće, bukvalno ulog od jedne funte, jedan eur, nešto sitnije. I to se igra na veće utakmice zato što je to sada kao poenta da se dobije i od malog što veći dobitak. I se dobije u početku, ali tačno ono da svaki kockar u početku dobija? Pa u početku je bilo. Znači u početku je zaista bilo i nekih dobitaka, bliskih gubitaka, znači gde fali jedna do dve utakmice, tu kreće ta neka vrsta nervoze i kao ja bio sam toliko blizu, ali mogu sledeći put 100%. Ali se opet s druge strane ne osjeti nikakva vrsta gubitka novčana, jer to je opet sita neki ulog, to je 1 eur, da neko sad ode i odigra 100 dinara, ne osjeti se po džepu to. Ali tu krene čim se dobije neki veći ulog, ako, na primer, u jednom trenutku sam od jedne funte dobio 60. Taj ulog više nije jedna funta. Nego povećavamo ulog postepeno od mogućnosti kojih imamo. Ali kad se dođe na taj veći ulog, teško je vratiti se na manji jer mogućnost dobitka opada drastično. I samim tim to vuče neku psihologiju. Ako uložim više, dobijam više. A nikad se ne razmišlja, ako uložim više, veći je rizik da izgubim više. Više izgubim, da. I onda samim tim počinje put, ako se gubi, iskupio sam 1000 funti, ja ne mogu više da se vadim racionalno sa 100. Taj ulog mora da preraste u 1000, ili u 2, ili u 5. I onda samo vuče, to je bunar bez dna, bukvalno. Dobro, ti u početku nisi ni osetio, ili jesi možda, da si se navukao, što kažu, na kocku. Nisam, to je bilo opipavanje teritorije. Znači, opipavanje sporta, znanja, da kažemo i samog sebe. Što više je to teklo, to sam ja više postajao izolovaniji, nisam se družio toliko sa društvom, nisam pio alkohol,
Jer sva, bilo šta što me odvuklo od mogućnosti da ja sedim u svojoj sobi na faksu, da budem za kompjuterom i da viđam šta ima od utakmice da se igra, to je meni bio kao neka vrsta straha, prijetnje moj zoni komfora. Ja kroz sve to prestajem da idem na predavanja. Počinjem da zamenjujem dan za noć, gde ležem u 7 ujutru i budim se u 5 popodne i kreće tako moj dan. To je tako trajalo 3-4 godine. Idem na predavanja ponekad, pritom vuče me anksioznost jer sam sinoć izgubio nešto i onda šta ima se igra? Ok, kineska fudbalska liga, ja to pratim na predavanju. U tom trenutku ja ne koncipiram da sam ja na predavanju, ali ja nisam prisutan tu. Zašto ću ja uopšte na predavanju ako ću da se kockam? I stalno gledam u telefon koji je rezultat, to i sebi vuče nervozu, neizvesnost pre svega. I onda tu kreće taj rast. To je tačno zapravo što kažu da kockari u momentu kockanja su toliko na to koncentrisani da zaista ništa, ali baš ni ono najvažnije u životu ne postoji za njih. Kad si rekao, eto, ti si na predavanju. Apsolutno. Koliko sam ja samo puta kad se prisetim bio izašao na piće sa društvom, viđao se s drugarima, s devojkom, to. A da je moj fokus bio, postoje ljudi oko mene, ali ja pratim moj telefon. Imam internet na telefonu, pratim rezultate i nervozan sam zbog neizvesnosti šta se desi. Znači, totalno jedna vrsta, jako nisam bio patološki kockar, ali neka vrsta patologije. Znači, čovek koji živi u svom nekom svetu, fantazije, koja nema veze sa realnim svetom. Dobro, kažeš, nisi pio. Da li si ti imao neke još poruke uz kocku koje obično idu ili ne? Pa jeste tu bila neka doza alkoholičarstva, ali ne do te mere da je bio poruka o kocka. Znači, ne nešto što me bukvalno vodilo kroz život, ali je nešto što je rešavalo probleme, nervoze. Veći gubici i tako dalje, to se leči, prouzrokuje emociju, anksioznost, nervozu. E onda tu emociju lečimo alkoholom. Da. Tako da su te dve stvari usko povezane, ali drogu nikad nisam petljao u tome. Tako da, i onda kako sve to raste, čovjek je sve mizerniji i mizerniji jer ne zna sebe, ne razume više sebe i to ga vuče u svet gde sebe gleda kao žrtvu neku, ne dobija ništa, ljubomoriše na druge ljude koji su uspešni. Pritom, kad je to krenulo? Znači, postoje, čini mi se, dva puta opasnosti. Jedno je taj materijalni gubitak, da kažemo da je zanemariv u odnosu na ostale stvari, i postoji ta izmena osjećaja, možda čak i tvog karaktera, što se dešava kada ti uđeš u kocku. Kako si se ti, evo rekao si da si se povlačio, kako si se ti menjao i pominjaš tu anksioznost? Jer to tada krenulo? Pa ja mislim da je to pre krenulo, ali da je to krenulo da se ispoljava tek kroz kocku. Kažem, dosta je bilo situacije koje ja nisam znao kako da rešim. Znači, nisam imao nikakve alate kako da rešam nervozu, anksioznost, to se sve nekako danas provlači, to je normalno. Ja danas smatram da je sve to nenormalno i da čovjek može da živi život bez ikakvog stresa, jer primjer, idem po sebi, nemam nikakav stres u životu, shodno tome kakve alate i tehnike ima da rešava sve te potencijalne pretnje njegovom životu i njegovom zdravlju. Tako da, sve to kreće da se ispoljava. Odnosi i šta sam proživao kroz neke šire porodične situacije, stvara mi se anksioznost. Odnosi s nekima kojima nikad nisam mogao da ispravim, jer je bilo prekasno, počinje da mi se stvara traumatizovani PTSD, či posttraumatski stresni poremećaj. I sve to ne postoji, mislim, mi to gledamo i kroz filmove i kroz vesti, ali nikad čovjek ne pomisli u sebi: e pa ja imam taj problem, sad ću da ga rešim. Nego sve to, ma to je normalno, ili to je film. Čak ima serija jedna koju sam gledao i bukvalno gde je glavni protagonista, ja asociram sa njim sve. Ja gledam tu seriju, pijem, plačem i fazonu. Ovo je bukvalno moj život. Čovek koji ima svoje poroke, nezdrave odnose i faktički jako ja. Evo, ovo je normalno. Snimaju već emisiju o tome, to sam ja, kao super, ono.
čak i nasmen, ko jes, ja sam sad neko koga su našli... Čekaj, bilo ti je lakše u momentu jer postoji to, jel to da, kao da kažemo da. Normalno, sada znaš da nije, ali u tom momentu si prepoznao sebe i kao aha, da. To je... Jer ti prihvatiš da postoji drugi ljudi takvi i onda kao, a ima nas više, mi smo sad okej, okay, mi smo grupa, ali sve to isto provlačim kroz, to je mačo, alfa mužjaci, mačoizam i sve to što danas ne da ne bih nikad asocirao s time, ali u tom trenutku te čini donekle pouzdanim i sigurnim u tom nekom nerealnom virtualnom svetu koji radi sve samo ne čini te srećim, nego te uništava maksimalno. Da, a društvo tvoje tada je se menjalo? Pa ne, generalno čisto, imao sam dobro društvo s kojim sam dan danas u kontaktu s fakulteta i van, jer generalno su svi isticali jednu stvar, a to je da su nakon 3 do 4 godine mog početka u kocku, to je preraslo nešto novo. I svi to su oni primetili? Da. Kako je to išlo? Da, jel? Svi su... Oni su od početka znali? Da, nisam ja nikad krio, ali sam pričao na načine koje ne ističe da ja imam problem s time. Dobro, nego... nisi ga ti tad bio svestan u početku, jel? Nikako. Ja sam kačio i na Facebooku, bili su tad oni statusi objave. Sve vezano za bilo koji tiket, šta sam odigrao, pobeda, ali ako psujem nekoga, eto je onda nezadovoljstvo, jer sam definitivno izgubio. I tu su se ljudi šalili i prozivali me na račun, ti si zavisnik od kocke i dalje, ha, ha, ha. Ali ja sam i dalje bio, ne, ja volim i to je preraslo da sam se samo posle fokusirao na košarku i to sam opravdao tako, ja sam trenirao košarku. Ja volim košarku i ja, zato to je ljubav prema sportu, zašto ja provodim 10 sati dnevno kockajući se i gledajući košarkaške utakmice, pritom ne bavim se sobom, jedem nezdravo, pušim cigare, pijem 3 litre Coca-Cola dnevno, ali to je ljubav prema sportu kojem se ja ne bavim više. A treba čovjek da bukvalno dođe do tog nekog stanja gde sebe pogleda i prizna sebi da je pre svega zavisnik, da bih nešto... Dobro, taj moment ćeš nam reći posle, a porodica, šta se dešava sa tvojom porodicom? Jesi tada živao, kažeš na severu engleske? Živao sam na fakultetu, iako su moji roditelji... Mislim, bili su upućeni u sve, kažem, ja ništa ne krijem, ni od koga i to je neka vrlina koju dan danas volim u sebi. A su oni bili svesni da je to uzelo maha ili si njima to tako predstavio kao sebi u početku, a oni kao roditelji? Ne. Mislim da su oni mislili da, siguran sam da su znali da imam problem, ali možda nisu znali na koji način da deminiraju taj problem. I... Mene majka zvala svako jutro da me budi da idem na fakultet. Mislim, to je odgovornost koju ne treba ni jedno dete odgovorno da proživi, čak student, muškarac, devojka, žena, da proživi da ide na fakultet, a da neko mora da ih gura. Mene su, čak su mi pretili da će me izbaciti s fakulteta i moji roditelji su tu upali u taj ciklus, došli na fakultet i gde sam ja kao neki depresivni mazohista sedao na stolici, totalno nezainteresovan za ishod toga, mrtav ladan, a oni su davali sve od sebe da obezbede da ja ostanem na tom fakultetu. Tako da, s te strane, kažem, borili su se i zahvaljujući njima nikad nisam završio na ulici u trenucima kada sam svestan da u drugim okolnostima sam trebao i verovatno bi uticalo nekako na moj život. Tako da s te strane sam imao tu neku lepu sigurnost. Da. Što opet možda bila i kočnica, imaš taj fallback, sigurnost, da. Ti možeš, nemaš nikakvu veću opasnost, slobodno nastavi tim putem. Da. I onda sve to raste na nov nivo, kaže, sve to postepeno kao da se pentramo na Everest, gde 2009. Ja stupam u kontakt sa firmama koji se bave dojavama, i tu na njih keširam po par hiljada dolara da bi imao konstantan ciklus dojava, informacija na koga odigrati, tu se povećava ulog i ja sam svaki dan postao da imam vezu sa Las Vegasom gde je to postaje sad moj život. U slučaju kad izgubiš utakmicu, to je neverovato jer si njima dao pare, oni su sigurni, opet gledamo sad, oni imaju svoju zaradu i nemaju rizik. Da, su rizik da. Prebacili 100% na tebe, ti još izgubiš taj
te pare i šta ćeš sad? I onda kao, a šta sad da radim, ne znam. U tim trenucima napetosti njih zovem, dajte mi ponovo, jer to je ta želja. Nije majka klela sila što se kocko, nego što je pokušao da se vadi. Da. Jer nije, kažem, ni kocka sama po sebi nije problem ukoliko čovek može da se iskontroliše. Ta odgovornost o kojoj smo pričali pre, ne postoji ta osoba. Ili ako postoje, oni su veoma u minijaturnom procentu svetske populacije. Jer čovek kad izgubi, njemu nije bitna ništa više nego samo da dođe do tog stepena pobede, da oseti nešto u sebi, taj žar života nekog. Da. I onda pokuša da se vadi, a čovjek kad je iracionalan ne može nikako da donese neku zdravu odluku i to vuče taj pad u non stop neki gubitak. Kako se tvoje psihičko stanje menjalo kroz to? I koji je moment kad si ti zaista shvatio da si u problemu? Pa bilo je to i 2014. sam došao u Beograd. Ti je završio fakultet? Da. S fakulteta su mi dali, opet kažem, to je to stanje gde sam ja na zadnji, poslednji ispit otišao totalno nezainteresovan, mrtav pijan. I znao sam da sam pao ispit jer nije bilo dileme da sam ga položio. Dobijam poruku, e-mail od fakulteta, kažu mi svaka čast, čestitamo ti, diplomirao si, dobio si tu i tu ocenu, minimalna prolazna, dobiješ diplomu tu i tu. Mislim, ono neku najobičniju, što zaista treba čovjek da se potrudi da ne dobije standardizovanu diplomu. Znači, treba se zaista potruditi dobiti tu nižu klasu. A sam ja uzeo, u tom trenutku sam čitao između redova. Nisam položio ispit, ali ti dajemo diplomu jer ne želimo više da te vidimo. Ali u tom trenutku si opet srećen jer to vuče neku smešnu priču za društvo u krugu ljudi. I onda kao, haha, ja imam sad dobru anegdotu. Totalno podsvesna realnost ništa ne primećuje kao koliko je sve ovo štetno zapravo i nekvalitetno za moj život. Da. Tako da završio sam fakultet. 2014. Kažeš, dolaziš u Srbiju. Nastavljam da se kockam i ništa pametno u Londonu ne radim. Nezainteresovanost da nađem posao, radio neke poslove koji su bili odnosi s ljudima. Dobro, da li si nekad u nekim momentima mogao da živiš od kocke? To je možda sada ružno i da kažeš, ako jesi, da možda nekom ne padne na pamet, ali meni se čini da nikad, ako se stavi na papir koliko se izgubi, koliko se dobije, zato nema dobitka. Ili mi se čini? U mom životu nema dobitka, barem ne da sam... Jesi živeo nekad? Barem na kraju da sam završio plusu. Da. I s te strane mi je drago, jer sam odlučio, kažem, kad pričam tu svoju priču, uspeo sam bar neki deo da izvučem od podataka, jer bih zaista hteo da stavim na papir kada budem to dočarao na drugi način ljudima, jer mislim da je to zaista bitna tema kojom se treba baviti. I prvi put dolazim za Beograd 2012. Pokušaj da se preselim, da živim ovde. Zašto? Šta te... Pa hteo sam najviše vremena sa dedom da provedem. Ali taj ego, bio sam pri jednom sad propalom startupu, i taj ego, mi ćemo sada da pobedimo sve, bit će puno para, taj ego me povuku isto. E sad, ja ostajem ovde bez para, ta firma propada, ja nemam kako da se preživljam, da pitam od dede, to je sad već sramota. Znači, sramota me da potegnem neku temu, pritom on je jedini čovek koji nije znao da se kockam. Nije znao. Koji me uvek pitao, pa ko to sad leže na spavanju 6-7 ujutru, budi se u 5 popodne? A nikad nisam imao hrabrosti u sebi, jer nisam teo njega nikad da razočaram. I ja moram da se okrenem prema nečemu što znam najbolje da radim u tom trenutku, a to je kocka. I okrenem se ka tome i pa narednih 9 meseci ja živim jer sam imao po 1000 evra zarade od kocke mesečno i nisam imao nikakve probleme. Či pare za gorivo, pare za cigare, pare za kafane, za izlaske, totalno ne brige. I zamisli sad to u Srbiji ljudi, čuju 1000 eura si imao od kocke mesečno. Šta bi rekao nekome koji sad pomisli, wow? Pa ako je spreman da se snese s posledicama nervoze, anksioznošću, svim mogućim tegobama psihičkog zdravlja, slobodno, ali ne može ništa dobro da prouzroči. Ali ako je nekome svoje zdravlje bitno,
nikada ne bih nikome ikad savjetovao, sem da se možda ne opkladi kada je njegova kontrola u potpunosti, znači na njegovom delu da može da uradi. To može da bude kod kocke, jer postoji moment kada je kontrola, kada mi kontrolišemo zapravo situaciju. Pa nikad. Da stopo, nije. Pa jedan jedni trenutak. Koji? Kada biramo koliko ćemo da uložimo i da li ćemo da kliknemo dugmence, pošto je za mene to bila online kocka, znači nisam morao ni da se obučem, ja sam mogu preko laptopa, odmah se ukucam, ja već iz kreveta radim to, znači to je totalna nova paradigma gde ti ne moraš ni da se potrudiš, samo ti treba platna kartica, online tri uboda tastera i ti si već postigao taj cilj. I kažem, ja sam zaista zahvalan, jer ja sam 13 plus godina pio po 2-3 litre Coca-Cola dnevno. I samo sam zahvalnošću nekoj genetici, šta već, nisam dobio neke ozbiljne posljedice, jer to je ozbiljna količina šećera, plus sve ostale psihičke tegobe koje sam imao. Ti si 13 godina bio u kocki. Da. I opet ti ističeš to tvoje psihičko stanje u tome. Znači, ne čak ni onaj materijalni deo, ne mogu ni da zamislim koliko si izgubio. Šta je najstrašnije u tome? Koji je moment tvoje, da kažemo, eto, psihičkog, ne znam, rastrojstva, ne znam kako. Kad si shvatio da se zaista tvoje zdravlje uruša? Pa, možda eventualno pri kraju, ali je sve to postepeno bilo sve intenzivnije i intenzivnije. Jesi nešto tada uzimao, na primjer, od medikamenata? Ili... Ne. Ne, nikada? Ne, nikada. To ne. Meni su... Na fakultetu sam otišao. Znači, bio neki trenutak na fakultetu gde sam otišao, kao da sam prepoznao, ali opet se desio taj... Niko neće da te sasluša, da te pita šta je problem. Odim ja kod doktora, koji mi je generalno ponekad i služio zašto nisam pohađao časove, zadatke. To je lekar opšte prakse? Ili... Da. Da. Ja sam rekao, ja ne spam zdravo, ne znam šta mi je, ali ne osjećam se da sam ja. On mi je dao upitnik od 20 pitanja, na osnovu toga, kao da li si zamenio dan za noć, da li konzumiraš alkohole. Kažem, i zbog toga, jedno vreme sam zaista hteo da unormališem svoje spavanje, a za to je potrebna i psihološka pomoć. Kad sam video da to ne ide, okrenuo sam se alkoholu, da ako se napijem do određenog, na primjer do 12 sati, ja mogu u 12 da legnem već i da se probudim ranije. Totalno vuče neke krajnosti koje, kažem, vučem... Dobro, gde si uklopio i alkohol? Gde 3 litre Coca-Cola za 24 sata? Pa to je sve bilo, to je bilo da, i dve paklje cigara. To je sve bilo kroz 7 sati na noć. Znači, kroz sve 7 sati, ta impulsivnost, sve više, više, više. To se onda preslikava i na kocku. To se ne preslikava na jednu utakmicu u jednom trenutku. To vuče 5-6 utakmicu u jednom trenutku pojedinačno i onda pratiš 5 ekrana. Tako da, meni lekar pripisuje, kaže da sam u depresiji. Ne objašnja mi šta je depresija. Ja samo znam o depresiji, jer nismo imali ta društvene mreže, nije to toliko bila popularna tema. Ko će još da priča da je luda, da je stigmatizovano skroz. I kaže mi, ti si u depresiji. Ja kažem, ok, pripisujem ti Prozak. Ja sam Prozak video u filmovima, sad sam presrećan što ja dobijem Prozak. Znači, ja sam srećan što mi pripisu antidepresiv, zato što sam video nekog glumca u nekom filmu kako pije to... Bio je zapravo Tony Soprano. Gledao sam tu emisiju. A čekaj, tada je izašla ona popularna knjiga Prozak. Amerikanci su bili ludi u tom momentu. To je, mislim, da se poklapa baš za tim periodom. To kaže. Da. I onda sam ja srećan, jer sada asociram sa Tonijem Sopranom iz emisije Soprana, jer on pije Prozak, ide kod psihologa, ja s njim asociram. Či nema opet realnosti u nečemu. Ja asociram s njim i kao, sad pijem Prozak, super, hvalim se, počeo sam se hvalim društvu. Či bolesno. I kaže, ovo nikako ne smeš da mešaš sa alkoholom. Ja mislim da je samo jedini mogući ishod mogu da ispadne iz svega toga što on meni rekao. A ja sam to veče izašao s društvom, uzao šaku onog Prozaka i izgutao s pola flaše viskija. I bilo je to još dodatnih alkohola. To je kao bio prvi podsvesni pokušaj suicida
jer sad mogu podsvesni. Da, pa podsvesni, nisam ja svesno hteo, ali podsvesno sam znao da ja ne mogu da živim više ovakav život. Što znači šačica prosaka, još plus to što ti je lekar rekao nikako? Pa sutradan sam prvi jedini put u životu osetio uspavanu komu. Znači meni je trebalo 3-4 sata da ja dođem do svoje svesti u borbi sa verovatno mojim organizmom. I nakon toga majka me ubedila da prestanem i da batalim. Mislim da je čak i ona uzela i bacila te tablete. Znači tad si bio kući, kod roditelja? Ne, tad sam bio na fakultetu. Ali to jutro su mi dolazili brat i otac. Baš se tako, da kažemo, slučajnost koja nije slučajnost. Tako je. Dobro, šta ti je prošlo kod ovo pre toga? Rekao si nesvesan, možda pokušaj suicida. Pa podsvesna, kažem, ja nikad nisam potegao stvari na svestan način da ja znam što u tom trenutku radim. Ali što kad si rekao nisam mogao više? Šta nisi mogao više? Pa, taj dan, pa, na primjer, šta si osjetio? Ta života navika, naprosto, ja ne želim da se budim više, da se hvatam za kompjuter prva stvar ujutru. Ne želim da mi život bude kontrolisan sportskim događajima. Ja se obučem, krenem u teretanu, svesno, zdrava navika, ali napravim grešku da pogledam u telefon šta se igra. Litvanska liga u košarci. Ja skidam ranac, skidam jaknu, vraćam se za kompjuter i ću sutra u teretanu. Znači, dobro, za tih 13 godina, to kad kažeš ta konstantna stimulacija od spolja, da li je bilo dana, sata, kada si opušten? Bilo je. Bilo je kad nije bilo na šta se kocka. I onda ti misli odu u neko drugo, ali to je toliko kratkotrajno da to svako leto je neka vrsta off-seasona gde nema sportskih dešavanja, sem kad su neki veći turniri. I onda te to opusti jer nemaš na šta da se kockaš. I kako si provodio te dane? Super, s ljudima, svestan, prisutan s njima, ali čim se vrati mogućnost kocke, odmah ta kontrola te vuče nazad i ti gubiš, ponovo kažem, podsvesnost ti te vuče kocka i kontroliše tvoj život, a ti ne primećuješ i ne možeš da napraviš nikakvu, kao da me neko sad vuče, a da ja ne mogu da primetim to i samo se opustim i neko te vuče u tom smeru. Šta je bilo to jutro kad su došli roditelji posle prozaka i alkohola? Pa ne znam, mislim da sam bio i dalje svoj mizeran ja. Roditelji su dolazili često da me obilaze. Više nisi uzimao prozak od tog dana? Ne. Ni u prepisanim dozama? Ne, nisam. Odlučio sam da cenim da imam ja karakter i znam da dovoljno presečem s nekim stvarima momentalno. Ali mi je bitno da dođem do te svesne tačke, da mogu da primetim šta radim, zašto radim i kažem, ta refleksija, ispitivanje, zašto. I u tom trenutku mislim da mi je, kažem, i ta podsvesna strana mi je isto udarala kakav je moj odnos s roditeljima, kakav je odnos s mojim rođenim bratom koji je 9 godina mlađi. Kakav je moj odnos sa društvom, familijom i sve to vuče da verovatno sam hteo da sebi prekinem život, da ne samo sebi olakšam muku nego i njima. Kapiram, iz svog ličnog iskustva nije nikako jednostavno gledati nekog ko uništava svoj život, a osjećaj bez pomoći da se nekom pomogne je najgore osjećanje što čovjek može da ima u sebi. I onda sam sigurno hteo da olakšam i sebi i svima. Jednim kratkim, kao što kažem, kad sad mogu da presečem za dobro, tad sam hteo da presečem na loš. Tako da... Jo, Nenade, to kad si pomenuo, baš mi je drago, eto, da kažeš ljudima, onima koji su, na primjer, pored nas, kada žele nekome da pomognu, bilo kojoj situaciji, da to zaista nije moguće ako čovek sam ne krene. Jeste, jer i kad sam bio kući, roditelji, bio sam dosta etiketiran i od društva, neradnik, parazit, vucibatina, maminu i tatinu dete, jer su me roditelji na neki način izdržavali. Čak sam i bio neko vreme na socijalno, mislim, kažem, ja sam zaista iz dobrostojeće porodice, tako da socijalno nije nikad bilo za mene, ali sam ja vidio to kao neki put novca koji ću da uložim u kocku. Uložiš u kocku. Znači, sve to bilo usko povezano i manipulacija drugih da ja kao radim nešto u svom životu i to je sad rasto ego, jer naravno niko ne želi se predstaviti, ja sam kockar.
Tako da je, šta ti radiš u životu? Pa... Ali nije te to poguralo, eto što kažeš i ljudi koji su te, na primjer, osuđivali, aha, da si parazit, opet te to nije ovaj... Ne, to me vređalo, ali nije me pokrenulo, ja sam negde skroz u dubini znao da ja nisam parazit. Znam svoju disciplinu, kakav sam. Ali u tim trenucima sam i te kako bio, mislim, neverovatno je to pomisliti. Zato i kad pričam i smejem se, ne smijem se da bih to podržao sve što sam radio, već sam srećan što nemam dodira s takvim bićem kakav sam bio, sa tim psihološkim tegobama, poremećajima, i srećan sam što mogu da svu tu mržnju pretvorim za gorivo ljubavi koje mogu da pružam svakome, a da me ništa više ne može dotaći da prouzrokuje neku vrstu nelagode ili nervoze u meni. Pomenuš ljubav, pomenuo si i devojku neku, tih 13 godina, tvoj ljubavni život kakav je bio? Kažemo, ljubav nas pokre. Nije te interesovao? Nema, od inertnosti čovjek nema interesa za bilo šta što može da ga spreči u svom cilju. Či bilo ko ko će mu potencijalno zvocati, zato sam kod kuće sedao u sobi, ja zatvorim vrata, sedim u sobi, niko mene ne dira, ne maltretira, niko ne može da vidi šta radim. I ja tu imam sad svoj mir i mogu da radim ono što zapravo želim. A devojka sa kom si bio, kad si počeo da kockaš? E, znači to je, nije kad sam počeo, to je bilo već, je da bilo, kažemo, aha. Početaka. Ne, zanima me zato što postoje devojke koje su, na primjer, uz kockare. Da li one mogu da ih odvuku od kocke? To će biti jedna zanimljiva priča, samo se da nadovežem na ovo pre što smo počeli, da, kad sam se kockio bio ovde. Svađe su bile jedan moj okidač za impulsivnost i za gubitak svega. I nakon 9 mjeseci ja dođem ovde, nakon 9 mjeseci jedna svađa s roditeljima i ja se osjećam povređeno, kako da ja reagujem i podnesem tu povredu, ja ću da samog sebe povredim. Znači, bilo je samo povređivanje, ako ne i uspešnog suicida, sva sreća, bilo je samo povređivanje kao način da ja osetim da živim, da nisam mrtav hladan, da mogu da osjećam empatiju prema barem sebi, ako ne prema drugima. Ja spucam sve pare, a to je bilo valjda nekih 600 funti, u roku od bukvalno sat vremena ovako, kupujem kartu, vraćam se u London, zona komfora. Dolazim ponovo od 2013. Ostajem, isto ciljano, ja ću da ostanem, isto se kockam. U ovom slučaju se opet desi... Nije bila zapravo svađa, ali je bilo neka preklada koju sam imao, koju se pretvorilo u neku blagu, svađu s nekim ljudima, opet pucamo 700-800 funti, koliko je bilo, vraćam se u London kroz 2 dana. I zato kad se desila 2014. Morao sam da sebi kažem ciljeno, ja se sad više ne vraćam. Ali, 2015. desi se taj opet situacija, jer prati očigledno, ima neki pattern ponašanja koja... kao što vučemo profit u firmama, ima pattern prema kojima se može primetiti kako se ponašanje menja i ponavlja. I upoznajem ja devojku, ali nismo se tad videli, bili još, i meni je trebao otac da dođe. Ja sam planirao da se vratim, jer se opet desila ista stvar. Da sam bio u svađi to, i ostajem dekintiran, bez pare. I meni otac zove, ima zdravstveni problem, ne može da dođe. I ja u fazonu osjećam se sad malo i pogubljeno, jer nisam odlučio se vratim. A sad sam ni tamo ni tvamo, i onda sam pogubljen, bez para. Od dede ne tržim, februar mesec, pakleni, živim, jedem samo luk i hleb. Znači, nemam pare, gledam najjeftinije da mogu da izdržim luk i hlebac. A mislim da sam se i dalje našao neke pare za kockanje, što je zaista paradoksalno pomisliti da se žrtvuje hrana, ali opet kaže, hrana se ne gleda kao neka vrsta neke zdravstvene perspektive. Gleda se samo da ti ne krči stomak. I u početku u toj vezi krio sam. Znači, krio sam, ali sam besneo. Jer ja želim da... taj je bio trud. Neko ti se sviđa, želiš da se posvetiš toj osobi. Znači, zaista si ti želeo i imao emocija. Da, ali ja sam odigrao tikete. Ja sada ne mogu, s jedne strane sam posvećen, s druge strane ja gorim u sebi, ja ne znam šta se dešava. I vadim telefon, gledam sa strane šta se tu i tamo dešava.
što je kreiralo dodatne probleme i u početku te veze. Kažem, inertnost od sedenja i od nikakve potrebe, pomeranja, testosteron se ne stvara u telu, tako da to samim time stvara tegobe na nekom intimnom nivou. I zaista ta veza je trajala 2,5 godine. Tako da, kroz čitav ciklus i šta se sve meni izdešavalo. I onda dolazim u stadijum 2016. godine, jer, kažem, iz te strane sam doživljavao malo to, kapiram, bila iza toga izuzetno zdrava navika i zdrava želja, ali ja sam to osjećao kao gušenje, da me neko guši, ja bih da se kockam, ti to mene ne razumeš. Samo što sam preokrenuo sa zdravog potpitivanja, ja sam okrenuo to u kocku, ti ne razumeš zašto ja to radim. Ja to radim zato što mogu od toga da zaradim. Ja volim taj sport, ja sam košarkaš u duši. A 2016. se vraćam kući na 4 meseca. To sam opravdao kao poslom, ovo ono, šta sam radio, najviše kockao se. I 2 dana nakon jednog poslovnog sajma na kom sam bio, ja odem na košarku i zadesi me povreda zgloba nakon doskoka na treningu. Da li je to bilo povezano sa psihološkim stanjem, pa mi je u tom trenutku moralo nešto ekstremnije da se desi, da me zaista osveti. Ne znam, ali dešava se to. Ja ne znam, za sebe 5 do 10 sekundi dolazim pri svesti i završam u bolnici. Završam na štakama prvi put u životu, što dodatno prouzrokuje jedno nezadovoljstvo i negativnost u meni, jer sam sad još i nepokret. A čovek ako je mizeran i nezadovoljan kad je zdrav, to će samo da bude 10 puta gore kad je nepokretan ili kad je zaista mu nešto fali. Da. Jako su i tad bili trenuci da sam malo vežbao, opet, gde je kocka, gde je bilo koji porok, ne postoji nikakva vrsta istrajnosti i zdravog razuma. I to je bio taj početak kraja čitave te priče koje je trajala godinu dana otprilike, jer se i moj odnos u mojoj vezi dosta poremetio. Ja sam, kao da sam pokazao više da sam nezainteresovan, da ništa više ne može me dotaknuti, totalno me ne zanima. Što, žao mi je zbog svega toga, ali ja više nisam znao ko sam ni šta sam i da nisam to prekinuo, pitanje je da li bismo sad sedeli ovde dan danas i pričali. Ja mislim da čvrsto ne verujem da bi ta... Zašto misliš da je to moment? Pa zato što sam bio zaista pri kraju svega i potegao bi neki ekstremniji potez gde sam ja više u kontroli kakav ishod može biti. I počinje to tako da sam se vratio, ono, odnos nije više bio takav je bio. Kreće godina 2017. Ja se sada aktivnije hvatam za flašu. Znači, aktivnije provodim vremena iako se kockam, aktivnije se hvatam za flašu, provodim više vremena u kafani, ali i pričam o tome. Znači, krenuo sam do nekle da pričam. Stekao sam utisak da i počeo sam svima da pričam. Ja idem u kafanu da se napijem. Pričam majici, pričam ocu, pričam bratu, svima. Znači, ja idem da se napijem svesno. I kad se napijem, juriću konflikte jer sam nezadovoljan. Znači, aktivno sam tražio šta mi sve, taj se bijemo. Ne znam, banalno mi je pomisliti kakav sam bio, tako mi s te strane mnogo drago što se desilo, jel te promena. Ali niko me ne razume. Devojka mi u tom trenutku priča, kaže, ti možeš da ideš kod psihologa. Ja kažem, razumem te, slažem se. Ali ja ne znam šta ću sa tim psihologom, psihijatrom da pričam. Znači, ja ne znam šta da ja, razumem te. Opet neka blokada, ali ispoljava se ta nekako svest, znaš, ili ti se ukazuje prilika, ili nastavljaš doživotno, ili koliko god da će ti život trajati, ili će zaista da te nešto usmeri da napraviš neku ozbiljnu, drastičnu promenu. A ja mislim da sam i tada počeo da se generalno bavim ljudima koji su imali poruke, ali su preokrenuli svoje poruke u pozitivu, poslovnim, ljudi koji se bave coachingom, sa decom, motivacioni govornici.
I kada sam kao njihovu priču počeo da mnogo svesnije prihvatam i razumem kroz svoj život. E, to je onda kad si krenuo da se poistovećuješ sa, da kažemo, zdravijim pričama, ali tako, to ti se onda dopalo. Si tako krenuo polako da izvuči iz kocke. Jesi potražio pomoć psihijatra ili psihologa tada? Jeste, bilo je svega toga. Ali to kad je devojka savjetovala 2017? Ne, u tom trenutku nisam. Jer nisam znao o čemu da pričam. Ja nisam, šta će mi psiholog kad ne znam o čemu da pričam? Kako to uopšte izgleda? Ja nemam problem, Mislim, banalno je, ja imam problem koji ne mogu da pričam, o čemu ću pričam, ali svesno pričam nekome da ja idem da se napijam. Valjda, eto, to je super tema za priču, zašto ideš se napijaš onda? I preko leta to sve će eksponencijalno raste, intenzivnije, počinjem da pijem skoro svaki dan. I bilo je i oko toga, devojka me zvala u jednom trenutku i tad sam se isto i postideo, kaže, pa ti opet piješ, je rekao, pa, imamo u kafani, uzeli smo flašu Jacka. Kaže, pa, previše piješ, nije zdravo za tebe. A ti ništa ne znaš, ti mene ne razumeš i tako dalje i tako dalje. I onda, kažem, sada gledajući, bilo je toliko tih tačaka koje bi svestan čovjek primetio i kaže, pa eto ti, to ti ono, nekad povežeš zvezdice i tebi je super. Ali u tom trenutku ti si konfuzan i sve što može da ti pomogne, odbacuješ brzinom svetlosti zbog straha da te to povredi i da ne znaš šta ćeš s time. Tako da, svi pitaju, i opet kad kažeš da nekome piješ puno, ljudi ti pričaju, a što ne popiješ jedno pivo? Reku, pa to je ono što ne ideš malo u kockarnicu. Danas ja kažem, ja sam zaista preseko da popijem možda par puta godišnje sada svega, gde zaista, ako ću da pijem, piću samo sa društvom, a mene alkohol generalno ne privlači. Piće bi bio povod izlaska i svih poroka. Pa naravno, mislim, nađeš i grupu ljudi s kojima ćeš da piješ i vi kroz to opravdavate, da kažemo, ja makar pričam za sebe iz svog ugla, ne iz drugih, ali ja sam za sebe opravdavao i taj alkoholizam. Znači, ja se družim s ljudima. Opet to, ja volim sport, ja se sada družim sa ljudima, bez obzira što se tu popuši 2 do 3 pakle znači, na večer. Znači, ti si dalje u sportu, u druženju, sve. Bez obzira što se tu popuši 2 do 3 pakle na večer, pričam za sebe, popije 5 litara piva, ti sebi to opet ne skapiraš, kao to opet opravdaš kroz neke filmove, serije, šta sve postoji. Kroz druge ljude, svi mi postojimo. Organizujem jednu konferenciju, ne znam ni sam kako, jer sam je posvetio ljudima, znači neki poslovni uspeh dolazi do nekog ispoljavanja. Ja sam totalno u tim zadnjih par mesecima ne znam za sebe. Odnos komunikacije s devojkom nije kakav je bio. Ja sam u nekom trenutku primetio, možda je to kraj, ali onda smo kao pokrenuli da komuniciramo nešto, ja sam nešto to umislio. Tako sam stvarno čak i s drugom pričao. 2 dana nakon te konferencije, ja ne znam za sebe, jer sam u totalnom nekom haju koji prvi put proživljam, koji nije prouzrokovan kockom. Jer kockar, koliko želi da pobedi, s druge strane, on želi da gubi najviše, jer taj gubitak njemu prouzrokuje život. On osjeća da živi, osjeća neku emociju, bes, nervozu. A kad on pobedi, tu mu raste više ego. Znači, ne osjeća nešto posebno jer mu tu kao ego, ja sam znao da ću pobedim, ja sam sad pametan, idemo ponovo. Znači, gubitak te u kocki vodi. Dalje. Da, čovjek živi da bi gubio. Jer gubitak je to što te čini živim. Zato se ni sve pare ne vuku. Zato se čovjek nikad ne gleda koliko je dobio u odnosu koliko je izgubio. Jer ja sam sećam, jedan put s 20 evra došao do 1000. Izgubio sam 100. Ja nikad nisam gledao, čekaj, to je 880 evra profita čisto koji sam uzao. Skin, imaš za provod, imaš za sve. Da, da. Ne, ja se uhvatio za onih 100 i tih 100 me bolelo kao da sam izgubio 1000. Znači, neverovatno koliko iracionala može da prouzrokuje. I posle te konferencije, znači, osjećaš ono lepo, prvi put nevezano za kocku. 2 dana kasnije, meni devojka saopštava da me napušta. I prvi put u životu ja nemam svoju komfort zonu. Jer ta komfort zona je bila, ona je bila jedna super osoba, izvanredna, koja je sve to istrpela. I ona zapušila je sve probleme nerešene koje sam ja vukao iz mlađih godina.
Znači, od 15, 16, 13, koliko god da sam imao nerazrešenih problema, sve to kreće da leti. U jednom trenutku, ja ne znam šta da radim sad sa sobom. Jedini spas mi je komfort zona u njoj. Ali tad sam svesno nekako opet zaključio da je to kraj. Svesno sam zaključio da je to ne do negde kraj. I krenuo da sebe krivim. Nisam ni u jednom trenutku krenuo tokom, kako ljudi znaju, pa to je njen gubitak, ja sam dobar, tako. Krenuo sam drugim putem i to veče mi je pomoglo što sam sutradan imao obaveze. Tri meseca pre toga sam krenuo da predajem engleski. Deci, što je paradoks. Dobro, znači ipak si ti krenuo da se menjaš, ako si tri meseca pre sve toga. Sve povuklo neke svoje. Ja spontano nalazim posao kao animator, predavač engleskog jezika deci. Kockar. Mislim, kockar koji pije, totalno neki paradoks. Kakav je to uzor deci? I ta prva tri meseca imam na ekranu ja predem, na drugom ekranu ja pratim neki, bile su, ja mislim da je bilo svetsko prvenstvo za devojke do 16 godina u košarci. Ja se na to kockam, to ide pare. Ja znači predem kao engleski, ali je moj fokus i dalje u tome bio taj prikraj. Ja ne mogu to večer da se napijem, sutradan imam 7 časova. Či sećam se kao da je bilo juče. Šta ću? Tu biram odgovornost prema deci, nego da se napijem i te svoje demone da ubijem, da uradim nešto s njima. I naravno, tad sam i sutradan osetio, deca koliko, kakva su bila, ja nemam psihičku, da kažemo, kontrolisanost i bio sam blizu da se izderem na jedno dete koje nisam na svu sreću. Odmah posle toga ja se spakujem i narednih 10 dana se ne vadim iz kafane. Nakon par dana odlučim se ja da odem kod psihijatra. Ne znam kako, ne znam ni zašto sam se odlučio, ali sam počeo da gledam sebe. Gledao sam sebe, nisam nikog hteo da krivim, jer čovjek ako krivi druge neće ništa uraditi za sebe. Može završit će samo da sebi olakša da su drugi krivi, tu će da podvuče crtu. Da. Njemu je, on je i dalje okej i ništa ne mora da menja kod sebe. Da. To je isto kao što volim da ljudima dočaram. Pilot može u bilo kom trenutu na 40.000 stopa da krivi da. Koga god, ali on je jedini koji bilo kakvu promenu može da doprinese zdravo. I odem ja kod psihoterapeuta, ni znam o čemu ću da pričam, ne pogubljen, ali sam se odlučio da ne idem pijen. Jer sam ovo sve što sada pričam, mogu isključivo da pričam u pijenom stanju pre, da se u potpunosti otvori. Ali odem ja tako trezan i vidim ja to stanje mog alfa mužjaka, mačuizam, i vidim na tamo ona kutija salveta. Ja pomislim, Bože moj, ko dođe ko da... Ko to plače? Ko plače? Koje su to dete, bebice koje sad dolaze? Ja mislim da 3 minute nije prošlo. I doživao sam šok kao kad sam doživao... Šta si prvo rekao psihoterapeutu? Se sećaš rečenice koju si rekao? Ne, ja mislim samo rekao zdravo. I ona je rekla, šta se tebi dešava? Šta te muči? Ili koja ti je najbliži odnos sa nekim. Na meni je deda umrao bio 2015. što me totalno bacilo u neku konfuziju, nisam znao. Tada sam, da, drugi put isto razmišljao o skoku sa 12. sprata, pošto on kao bi da bila ta jedna zaista veza s kojoj sam imao s njim, koji me zaista gurao na neke načine, iako nije to radio kroz podršku, znao je tačno na koji način ja funkcionišem. To je neki deo uticalo da ja neke njegove vrednosti prisvojim, neke njegove navike. I onda me to dodatno bockalo što nikad nisam mogao da kažem, pa ti si bio pravo, jer sam uvijek pričao kako je to glupo. Pa ti si u penziji, što ne ležeš u 3 ujutru? Pa to je normalno. Jer on je uvijek lezao oko 8 sati i ustao u 4:30 ujutru. Sada ja to praktikujem isto i u fazonu. Da, bio je disciplinovan u životu, ali tako? Da. Znači, to ti se sad... Da. I zato sam ja zbog njega i vuku na tu vojsku, jer on je bio vazduhoplovni pilot. Čovjek koji je na greškama, jedini zna on da može da računa na sebe da bi rešio bilo koji problem koji ima. To se sad tebi vraća ono što ti je deda pričao, da? Da. To su one sitna kajanja koje imam, jer nikad ne mogu da kažem nekome, bio si u pravu, ali ja to nisam u tom trenutku znao da cenim. Ali sada cenim, sada ja to praktikujem, primenjujem i pokušam da sve to prenesem na druge, zato što ne želim da većina ljudi testira svoj karakter koji možda
im prouzrokuje drugu vrstu ishoda. Dešava se da idem kod psihologa, kroz tri minuta ona me pitala nešto, kakav ti je najbliži odnos bio ili tako, nešto. Ja sam sve one salvete, nije bilo više ni jedne u njoj. Ja do daha ne mogu da dođe narednih 10 minuta, ne znam za sebe. Ali to urušavanje ličnosti, to rušenje čitave fantazije što sam ja u svojoj glavi osmislio kao neki hollywoodski film, ko sam, šta sam, kakav sam, gde sam u životu, čime se bavim, smo srušili. Kao onaj Jenga, kad se povuče jedna, sve se sruši. E, to je ona veoma stručno uradila i ja ne znam ko sam, šta sam. Ali, kažem, tih 10 dana sam bukvalno gledao dno flaše i to mi je donekle olakšavalo, ali sam s iste strane gledao potencijalno drugu krajnost. Da, odmah dan sledeći nakon posete psihoterapeuta, kome sam išao, godinu dana sam išao tako, odigram ja na kladionicu. Sećam se ko da je bilo i to juče. 25.000 sam stavio. Znači, kažem, pričamo, to nisu sitne cifre sada. Da. I u nekom trenutku se desi da ja stanem ispred ogledala i najsvesnije nego što sam ikad bio u zadnjih ko zna koliko godina, sebe gledam ogledalo i kažem, joj, ja sam zavisnik. Taj sve, ta magija, šta god daje... Čekaj, prvi put tada, posle toliko godina si stao ispred ogledala i rekao sebi, ja sam zavisnik. Da. I gledam sebe zbunjeno. Ne znam ni šta gledam, ko sam više. Dobre, kako ti je to zvučalo? A ja se vratio na krevet, gledam do kraja utakmicu, ali u tom trenutku sam presekao i rekao, ovo prestaje sad. Zadnja opklada koju sam odigrao i totalno taj ishod uvek zna da će prka, kakav će biti neki ishod, jer imamo ta očekivanja. Tada prestajem da ikad više doživljam ikakva očekivanja u životu. Da li je to odnos sa nekim, da li je to kakav će biti razgovor, kakav će biti poslovni sastanak. Dok se ne vidimo, dok na licu mesta se ne desi neki ishod, ja nemam očekivanja. Jer ta očekivanja će da stvaraju pritisak u meni. Ti si ih dobro proživeo. I ja u tom trenutku više gubim interes za kocku. Gubim interes da trošim svoj život i gubim interes za tu utakmicu. Jer sam rekao, to je kraj. Da li ja pobedio ili izgubio? Ovo je kraj. I tako je bilo. Utakmica je došla na svu sreću, makar me te materijalne s te strane je bilo koliko je super. Da. Ali povukao sam sve pare, pozatvorao sve račune i nisam se zaista, i kažem, banalno je da neko posle 13 godina okrene toliko brzo nov list preko noći da mi je psihoterapeut naredio. Jo, nije to, mislim, nije to. Ja ipak to računam kao 13 godina. Pa 13 godina je put da bi neko, se trudim da nekome to doprinesem, da neko to uspe u 6 meseci ili još kraće, ne da to traje, jer to nije kvaliteta života. Ali preko noći sam presekao i nije bilo postepeno, nije bilo, kažem, to je desilo bukvalno dan posle psihijatra, gde sam prekinuo to, sve loše navike, ostavio sam alkohol tad na mesec dana i dokazao sebi, ne na način kad pričamo, pa ja to mogu, ali ne želim. Jer to je opet neka vrsta, zašto, znaš, kad nikad sebi ne dokažemo da nešto možemo, ali samo mislimo, e pa kad bih to radio, ja bih to mogao. Mm-hmm. Bez dokaza, tebi ništa, znaš, reči su prazne, bez dela. I onda sam odlučio, ja ne pijem mjesec dana, neću da konzumiram alkohol. Prvi put u životu, ne znam za koliko vremena, ja neću konzumirati alkohol. Družiću se, izlazio sam ja, pio kiselu vodu, Coca-Colu, sve samo što da nije alkoholno. Ljudima je to bilo fascinantno, kao kako neko ko je toliko pio preseči to. Meni psihoterapeut klepa, ti si medicinski fenomen. Ti si preko noći, to ljudi postepeno jedan po jedan, ti si batalio kocku, batalio si alkohol, cigare si usput ostavio, batalio si nezdravu ishranu, prestao si da mrziš sve oko sebe, sad voliš. Šta se tebi desilo? To ključ svega. Sad kada bi mogao da staviš u jednu rečenicu, šta te je zapravo navelo da izađeš iz toga? Šta bi rekao u toj jednoj rečenici? Pa... Moguće muka od poslednjih 13 godina. Muka od te mizerije i... A to kad si sam sebe čuo da si zavisnik? A moguće da je to. Kažem, čovjek kad prizna sebi, mnogo lakše može da se da... Jer mu drugi ljudi ne pričaju.
šta je on. Jer to mi shvatamo kao neka vrsta etiketiranja. Da. Tebe nije ni interesovalo šta ti priča, ili tako? Ne, ali me povređivalo. Znači, povređivalo me kad mi ljudi kažu, na primjer, drug jedan moj koji je zaista jedno veče mi u tri ujutru pijemo, ja sam se tad busao, kažem, reči su prazne. Da, da. Ja imam firmu, ja ovo, ja ono. I on me mrtav ladan pogleda i kaže, pa pazi, ti da imaš, mislim, jeste činjenici, ti imaš firmu na papiru. Ali da je tebi bitna ta firma, kao prvo ti bi sad ili spavao jer je tri ujutru, a kao drugo, ili da ne spavaš, bio bi kući radio na toj firmi, ne bi sedao s nama mrtav pijen u kafani u tri ujutru. U stvari ti istina povredila, jel? Ti sad znaš da je on najbolje. U istinu, jer ja sam hteo da čujem ono što sam ja želeo. Ja sam hteo da čujem, da, ti imaš firmu, ti si uspešan, to. Ali opet, to su sve prazne laži. On me pogodio tamo što sam trebao. Ja sam u tom trenutku sebi iskontrolisao jer sam teo da ga napadnem. Jer me duboko povredio najvećom istinom i tada sam, nakon prestanka, ja sam počeo da cenim tu istinu. I zato se uvijek pozivam na to što je rekao, jer mi je neverovatno i dalje koliko je on uspio da napravi diskomfor u mom telu samo nekim dve, tri rečenice. Da, ali kako bi ti sad rekao ljudima, pogotovo što ih hrabriš u svemu tome, pogotovo u zavisnosti od bilo čega, da ono što im je bitno, da bi zapravo tome trebali da se posvete. Ali to nije baš tako lako. Ti si imao situacije da ti je bitno, a ne možeš. Ili nisi ni svestan, misliš da se posvećuješ. Pa, kažem, sve dok maskiramo stvari nekim neistinitim lažima, mi kreiramo sliku u glavi kako mi želimo. Znači, to nema veze sa objektivnom realnošću. To je neka naša lična realnost u kojoj mi verujemo, drugi ljudi vide da to nije tako, ali mi nećemo da saslušamo. Znači, imamo problem i da ne slušamo. Čujemo samo reči koje nama odgovaraju i sve ostalo odbacimo. I onda, taj trenutak, zašto se i, kažem, meni je možda najteže palo što mi nemamo grupe podrške ovde. Jel nema? Nemamo mi grupe podrške i to želim da podstaknem i pokrenem, jer mislim da su one veoma bitne. Jer ne mislim da je svako za psihijatra, ali samo da slušaju tuđe priče, ljudi mogu da u sebi osveste te neke demone. Da. I onda, mislim, ja sam bio, jedan psihoterapeut je teo da me pripišu u Palmotićevu na instituciju. Ja nisam nikad verovao da sam za instituciju. Samim time sam i dokazao da nisam. Da, i ne mislim da je rešenje, put. Jer to može isto da bude opasnost po čoveku koji možda nije u takvim ekstremama. Jer ja nikad nisam ni krao da bi se kockao, zato kažem, bio sam kompulsivni, vuklo me, ali nikad nisam bio patološki da sada moram da bijem, ubijam, da. Kradem, da bih to finansirao. Niti A kako sam sad nikad... gledaš na to? Rekao si alkohol, može da kontrolišiš par puta godišnje kocka, jer bi probao jedno. Pa ne. Ne, nikad zaklao sam se da nikad, čak ni kocka koja mi nije vukla, tipa poker, dan kada sam prestao sam rekao nikad više. Čak izbegam da koristim reč, kladimo se u sportu, jer ne volim ništa što me asocira na to, jer, kažem, mi kao svako ko je zavisnik, kaže jednom zavisnik, uvek zavisnik. Da. Ja kao ličnost imam tu, mislim, svako od nas ima u nekoj meri tu zavisničku... Si nisi za nešto vezao. Kažu da se to isto prebacuje zavisnost. Jesi Jeste, nisi... ali zavisnost kad preokrenemo reč u nekoj drugoj pojmu lingvistike, mi dođemo do posvećenosti. Ali posvećenost je nešto kada mi kontrolišemo i možemo da budemo jedan dan bez toga, a drugo je zavisnost koja kontroliše nas. I onda sada ja... Evo, banalan primjer, ja šetam svaki dan, jer to je neka moja vrsta meditacije. To nisi nikad radio, to kad si bio... Nikad, to jesam, ali nisam nikad shvatio pointu i šta šetnja kako koristi. E sada posvećeno šetam i pričam sam sa sobom. Ili slušam audio knjigu, tuđe priče i samim tim ja mogu jedan dan bez šetnje. Neće mi ništa toliko poremetiti u životu. Ali šetnja ne kontroliše moj život. I s te strane... To je ta želja da mi želimo da pokrenemo nešto, da postignemo, a ne da nas nešto vuče u nešto što mi ne želimo da osetimo, ali mi se opet damo u tom smeru. I onda, tako da kažem, svako od nas ima taj zavisnički personality i svako od nas kad nauči da taj alat koristi najbolje, može da za sebe zaista napravi neki neograničen smer života, jer
to je jedna super stvar, ali to što mi nemamo grupe podrške znači je to veoma popularno u zapadnom svetu. Jer... A si ti bio u Engleskoj, na primjer, u nekoj grupi ili misliš nisam sada? Nisam nikad, jer ja sam prestao i od kako sam prestao nikad se, nisam se još vratio gore. Znači to je nešto što si ti prepoznao da bi trebalo. Dobro, možeš da. Ovaj ti to. Neka ti pišu ljudi koji su u tome, mada... Treba doći do te svesti da neko prihvati sebe kakav jeste. Da. Nebitno dalje. Svi ti pojmovi su sada lep, ružan, zavisnik. Dobro, šta bi rekao kocka, nema da uzmemo tu zavisnost, upravo je to zarada, ona u Srbiji od 1000 eura. I sad ako se on vrti tu negde i on kaže, ma okej, zavistan sam, ali eto. Sve zavisi ko šta želi da uradi sa svojim životom i da li će ti 1000 evra da ga ispuni na duže staze. Jer evo, ja sam zarađivao 1000 evra 9 meseci, ali sam ja gubio 13 godina. Da li je tih 9 meseci shodno u pozitivnom na tih 13 godina? Ja to nikako ne mogu da kažem da jeste. I prihvatiti da kažem da je čovek zaista zavisnik, da kaže sebi ja sam zavisnik i to priznajem sebi, a ne priznajem drugovima, mami, tati i tako dalje. Šta si rekao roditeljima sada? Evo šta im sada kažeš? Ne pričate sada o tom? Ja pričam, apsolutno. Ja sam se usmerio, kažem. Jel ti oni, jesu ti rekli možda u poslednje vreme nešto što su tada primetili, a nisu želeli da ti kažu? Pa nisu. Imam s njima jedan, da kažemo, dobar odnos, ali ja volim da pričam o tome zato što je to... Uvek volim da reflektujem, zato što pričam s takvom strašću i pozitivom o tome, jer ne želim da niko drugi bude ostavljen da sam sebe testira, jer to je zaista jedna debela krajnost, već ako mogu da doprinesem da ljudi kroz... Jo, to si i rekao, da savjetuješ da niko ne testira svoj karakter do one druge granice. Jer... Kako? Kada ti, eto ti, rekao si mi i pre emisije zapravo da ti je drago što si prošlo taj put, da si sada onako kakav ti želiš da budeš. E kako sad neko ko je u tim iskušenjima, kako da zna gde je granica njegovog karaktera? Ali to je, to ja pričam iz lične perspektive isključivo. Svako treba, ali opet bolje istestirati u nekim kontrolisanim uslovima, jer krajnji ishod u bilo kom opasnom poruku, krajnji ishod će da bude nikad nepopravljiv ako neko zaista sebe dovede i ubije se. I meni je žao svakoga, a videli smo u zadnjih nekoliko godina da su se zaista i poznate ličnosti ubili, što ukazuje na sve te probleme koje društvo ne želi da prihvati. Da ljudi ne pričaju o svojim problemima. I zato ja želim da sa svojom pričom uništim tu stigmu, da svako bude bezbedan u sebe prvo, a ne da priča zbog drugih, nego da priča zbog sebe jer će samim tim teret skinuti sa sebe. I ako kaže sebi ja sam zavisnik, on je već napravio ne prvi korak, on je prepešačio 15 km do drugog koraka jer je već sebi prihvatio i on od tog prihvaćanja zna već ko je. Pa ajde to, živi... eto, nek pokušaju to da kažu da su zavisni, nek nam pišu da eto, na primjer, se pokrenu te grupe, jer ti forsiraš to pričanje. Zamisli ti koji forsiraš to pričanje, a pričao si, imao si, da kažemo, i dobre roditelje, znači nisi neko koji je morao nešto da krije. Zamisli ljudi koji sve to žive, a kriju. Pa to kažem, ja, bitno je ne kriti ništa u životu, jer nema ničega od čovjek da se sramoti. Ali neko drugi je kriv, rekao si, odgovornost je na nama i pomenuo si, eto, situaciju pilota. Nekad neko drugi je kriv. Pa sve zavisi kako mi koncipiramo perspektivu bilo kakvih događaja. Uvek se može naći da nam je neko kriv, da nam neko nije stao na pešačkom prelazu ili da hvatamo neku društvenu pravdu, da ispravljamo krive drine, ali ako preuzmemo našu odgovornost, pa može da mi niko ne stane na pešački prelaz. Ali ako je meni moj život važan, da li mi je važan da mi on stane na pešački prelaz i da me zgazi, ili da ja sačekam tih dodatnih 10 sekundi i da pređem bezbedno. Znači uvek mi smo u kontroli naših ishoda i što više mi kontrolišemo ishod, to ćemo biti srećni. Ali ako nas nešto vodi, ako smo non stop mizerni u nečemu, a non stop biramo taj ishod, ili to društvo, ili tu situaciju, pa kako očekujemo da se nešto promeni? Jer mi ne možemo da promenimo situaciju ako stalno potenciramo da menjamo druge, da menjamo situaciju. I to je baš jedna zanimljiva stvar, zato što
slušao sam jednu, ima jedna super knjiga koja od jednog admirala, koja se zove Ako želiš promeniti svet, namesti svoj krevet. I to sam slušao 2018. godine. I mislim da sam je u krug slušao sigurno 10 puta, opet kažemo. Ima tu neka vrsta zavisnosti, ali ako je usmerimo na pravi način, ta zavisnost može da nas najviše i oplemeni. I ja do tada nisam namešto nikada krevet. Ali sam njegovu životnu... I uvek potencijal, ako želiš promeniti svet, ti ne možeš da kreneš od sveta da menjaš političku infrastrukturu, ekosistem u kome živimo, zajednicu i tako dalje. A zašto? Jer uvek se potencira ono, vidi ga, bacuje smeće na ulicu, što ne podigne. Da. Ali zašto mi ne budemo ti da podinemo to smeće? Mi smo automatski napravili tu promenu koju želimo, bez da edukujemo druge ljude. I samim tim, namesti krevet, ti si već napravio neki uspeh u toku dana za sebe. Niko nije video šta si ti uradio, a si ti svestan da si ti napravio neku vrstu uspeha. I onda samim time ti menjaš svet tako što ti menjaš prvo sebe. I tako svako i dođemo do jednog divnog sveta. Kako se osjećaš sada i fizički i psihički? Si vratio sebe u, da kažemo, te neke zdrave tokove života? U 33 godine, sad ću uskoro 34, osjećaću se bolje nego prošle godine, eto, na primjer. Znači svaka godina od kako sam prestao, što je, ne znam, kažem i taj trenutak, zato što nam se i taj prefrontalni korteks sazreva u 30. godini, da li je i to povezano, ne znam, da. I dalje sam u procesu svih tih istraživanja koje su me navele na ovaj put, a osjećam se bolje nego ikada i to bude čudno nekome, koja je, na primjer, moj vršnjak ili tako, i kaže, pa kako se ti toliko dobro osjećaš? Nakon čime se ti drogiraš? Da. Ali gledam da zaista budem neki izvor pozitivne energije i da motivišem sve u mom krugu, jer nemam trunku mržnje koju sam imao ka tuđim uspesima, kao što sam pričao. Sad već gledam kako ja mogu s tim nekim da se umrežim, da zajedno napravimo još veći uspeh. Da. Znači, uvek je tu neko pomaganje, doprinosa, a ne da gledamo šta mi zaslužujemo na osnovu čega, jer kažem, ja mogu da pričam sad šta sam ja zasluživao što imam diplomu, ali sam opet ispričao kakva je moja diploma i da su me izbacili iz fakulteta, faktički. Da. Tako da... Dobro, hvala Bogu da si završio. Reci nam za kraj, ako možda nam kažeš, koje su sada, ma dajde, trebalo bi, dajde, za nekih 10 godina ćemo pričati, koje posledice osjećaš? Ne postoji, na svu sreću, nijedna opasna posledica. Tako da posledice jedino koje imam na sebi jeste da nažalost, nisam imao sadašnje alate koje imam, da sam mogao da kreiram dobre odnose, nisam imao dobar fakultetski život koji, eto, možda je neka vrsta gubitka, ali nisu te posledice na koje se ja okrenem i negativno. Opet, kažem, izuzetno sam srećan što sam sve to prošao, što imam priliku da drugima pričam, i srećan sam što mogu da pogledam na sve te loše aspekte, jer mi danas sve to što nisam uradio toliko puno unutra mržnjom, da ja tu mržnju brzo preokrenem u to da ja znam da ja tu mržnju ne želim u sebi, i tu mržnju preokrenem u ljubav, da ja mogu svaki budući odnos, doživljaj, žurku, šta god da se dešava, da uživam punom parom, da ne osjećam nikakvu negativnu ili mizernu, već ono samo radoznalost i da se stvaraju neki srećni trenuci, ali autentični. Znači da nije nešto veštački i kaže možda je to najbolja stvar da ja mogu svaku mržnju u sebi da preokrenem u pozitivu. Da. I da se zaista ne opterećujem prošlošću, tako da. Da. I da te nešto tamo ne vuče, Nenade. Pa da. Hvala ti. Hvala puno. Bio je ovo Glas života.